Veliki pozdrav svima došli u za klip. Na klipu pokazat ću kako dostavite automatsko ažuriranje vaše Google Play prodavnice ili vaš app prodavnice. Sada smo u Google Play prodavnici, tamo imamo proizvode kao što su Facebook, Messenger, Viber i tako dalje. Onda u gornjem levom uglu, pored imena Google Play, imate tri tanke linije. Tu kliknite i tu imate razna podešavanja vašeg naloga. I vidite na opciju podešavanja koja je poslednja i koja ima karakterističnu ikonicu za podešavanje. Onda imate ovdje opšte podešavanje, podešavanje za obaveštenja. Onda imate podešavanje za automatsko ažuriranje što nama treba. Kliknete tu vam piše da li želite da vam se aplikacija automatski ažurira, to jest bez vašeg znanja kada ta neka kompanija koja je proizvela neku aplikaciju kada je ne dogradi, da se ona vama sama nadogradi, to jest instalira na vaš telefon. Da li želite to da imate, onda imate opcije da li želite da vam se automatski ažuriraju aplikacije samo preko Wi-Fi-a, znači samo kada ste povezani na Wi-Fi mrežu, i imate opciju da li želite da vam se aplikacije nadograđuju, to jest ažuriraju uvek kada imate interneta, pa bilo to preko mobilnih podataka. Ako ne želite da imate, ako želite da uopšte se automatski ažuriraju aplikacije, idete na prvu opciju ne ažuriraj aplikacije automatski. I vi ste automatski isključili automatsko ažuriranje. Nije to je bilo da ste ovo klipa, ako vam se dosjetite, like, share, subscribe, imamo se sljedećem. Veliki pozdrav.